Poštovani prijatelji, poštovani posetioci, dobrodošli na izložbu Digitalni mit koju otvaramo u saradnji sa Digitalnim omladinskim centrom i Gradskom bibliotekom u Novom Sadu uz podršku Gradske uprave za kulturu grada Novog Sada. Ovo je druga izložba u organizaciji Centra za kulturnu obnovu arhiv futura ovakvog tipa. Prošle godine smo realizovali izložbu kolektivno nesvesno Vajara Vuka Ljubisavića, ovde prisutnog. A ove godine je u pitanju grupna izložba gde imamo sedmoro učesnika, gde imamo osim grafika i slika, imamo i eksponate u vidu skulptura. Tako da je ove godine smo se trudili da proširimo ponudu i da prosto posetioci mogu da vide više pristupa, da komuniciraju sa više materijala i da prosto nađu nešto što njima odgovara. Takođe, ova izložba je interaktivna kao i prethodna. Svaki eksponat sadrži QR kod gde posetioci mogu da očitaju više podatka o samom eksponatu i samom autoru. U širem smislu, ovo je jedan pokušaj arheofuture da omogući umetnicima kao kroz dugoročni projekat da prosto pronađu inspiraciju u srpskom kulturnom obrascu. Dakle, da pokušamo da damo jedan prostor ljudima da nađu svoju inspiraciju u srpskom kulturnom obrascu, da pronađu prosto arhetipski pristup i da daju jednu novu autentičnost. Nešto što je recimo naša Moravska škola imala, pa u tom pravcu pokušat ćemo da, iako je to i tekako teško i prosto od zapadnim slojevima drugih ostalih kultura se nalazi srpska miso, ipak ćemo pokušati da damo jedan prostor i da prosto pogotovo mladi ljudi, mladi umetnici mogu da nađu svoju inspiraciju i da im omogućimo da budemo jedna platforma i da im pružimo dodatan prostor da se ostvare. Ne bih dalje dužio, sada bih prepustio reč šefu odseka za primenjenu umetnost i jednom od izlagača, Vuku Ljubisaviću. Vuči, izvolite. Hvala svima koji su došli, koji su se pojavili ovaj specifičan dan za naše društvo. Biće svima jasno koji gledaju datu. Kao što je Nikola lepo rekao i napravio film uvod, ovde smo okupili više različitih autora, različitih senzibiliteta, koji su svi odgovarali na temu mita. Svako je to razumeo na svoj način i napravio neki prikaz. Možete da vidite od nekih abstraktnih prikaza koji na prvi pogled nisu jasni, posmatraču koji se ne bavi umetnošću, do nekih banalnih, ali ne u lošem smislu banalnih, nego jednostavnijih prikaza određenih pojava ili ideje. Ovo je početak i planiramo da idemo u ovom smeru u budućnosti, ići ćemo u ovom smeru u budućnosti, okupljat ćemo mlađe, ponekad i starije autore, umetnike, pisce i sve zainteresovane ljude iz našeg kolektiva koji žele da se uključe u našu kulturu. Još jednom hvala što ste došli i hvala vam na pažnji. Uživajte, izložba je otvorena.